dan, dobrodošli u moj novi video. U ovom videu ću vam predstaviti četkice za šminkanje. Kako izabrati i koja je za šta. Da počnemo od četkica za tečni puder. Ova ovde koju imam je onako ravna. I s njom se onako vrlo lako razmazuje puder. Isto tako može da koristi i za konturisanje, ali i kada se zna kako se pravilno koristi. Nije nešto precizna, ali za neko onako grublje konturisanje. Onda ova koju sam kupila u Aleksandar Cosmetics, ona je jako tvrda. Šta ja znam, ona mi onako i odgovara i ne odgovara, ali u principu je odlična, dobro ga onako utrlja. To su sad za tečni puder. Onda idemo na četkice za korektore, korektor. Evo, četkice za korektor, odnosno za stavljanje korektora na ovaj pregib kapka, za čišćenje ovog dela, pa čak i ovde ispod, mada oko obrva, su ovako silikonske. Vidite, ovde imam jednu skroz ravnu i malo deblju silikonsku. Ovo je ta Aurina koja ima da se kupi svuda. Ona je onako malo mekša. Ovo je tvrđa. I ova ovako tanka i duga, nju koristim za obrve ili za čišćenje tog dela kada se stavlja eyeliner, pa da to lepše izgleda. E sad idemo na četkice za pregib. Njih ja mislim da imam najviše, verovatno zato što imam malo krupnije oči pa mi treba više za pregib. One su u principu deblje, ali zavisi to i od oblika oka i od veličine oka, ne od oblika nego od veličine, zato što kada je manja površina, onda četkica treba da bude manja. Evo, vidite. Ovde je jedna manja. Ona je jako, to je Zoevina. Ona je jako onako, deluje ovako kao da bi razmazivala, međutim izuzetno je precizna. Onda još jedna Zoevina za pregib. Izvrsna, ovakva izgled, odlična je. Ova Aurina takođe jako je dobra, to ima da se kupi i u Liliju i u DM-u. Onda ova Real Techniques, isto izuzetno dobra za pregib ili za nanošenje senke na ceo kapak, pa čak i za korektor ispod očiju može da se iskoristi, jer je malo tvrđa, vidite, ova nije tako tvrda, ova je tvrđa. Onda ovo je neka takođe iz Aleksandar Cosmetics za pregib. Ovo je Zoevina, malo uža, isto jako dobra. I ovo je Birch Cosmetics, takođe
Odlično. Eto, to su bile za pregib. Sad imamo za ove delove kada nanosimo senku preko te bazne. Znači preko bazne senke. Njih ima onako u nekim čudnim oblicima. Mogu da imaju različite oblike. Samo da ih se povadim. Evo ih. Ova je baš dobra. Nju sam kupila u Aleksandar Kozmetiksu. Ne, izbrisala se sve i koji je broj, tako da ne znam, vidite, znači ona se stavlja ovdje ovaj, na ovaj deo, služi za to. Isto je ova malo tanja, i ta je iz Aleksandar Kozmetiksa. Ovo je Real Techniques, ona mi je super, zato što je onako malo spljoštena sa strane, jako je dobra za uglove. Ova je isto također jako dobra kada hoće da se napravi ovako prvo ovdje linija pa da se onda ovdje blenda da izgledaju ti delovi onako malo više mačkasto. To je znači, ali ovo je BH Cosmetics. Onda ova također BH Cosmetics, obična. Tako uska, uža, nije uska, jako uža. Još jedna iz Aleksandar Kozmetiks. Onda ova Aurina, interesantna. To imate svuda, kupite ako nemate neki veliki izbor četkica. Niti želite da imate. Imate ovako s jedne strane ovaj manji deo, znači za ovu senku na uglovima. I imate ovaj deo, s ovom možete nanositi i na pokretni deo kapka, može i da služi za ovu baznu senku. Onda ova Zoevina je malecka, ova je baš onako za fine radove i za manju površinu kapka. Nadam se da sam sve pokazala, nisam ovu pokazala. Ovu sam kupila u Aleksandar Kozmetiksu i nju koristim kada radim konturisanje nosa. Jer nekad radim konturisanje i sa ovakvim četkicama. Znači ne samo sa silikonskim, da zaboravila sam da kažem da su silikonske isto i za konturisanje nosa. Znači nekad uzmem i ovu sa kremastom konturom jer se lakše onako razmaže. Onda idemo na ovu predivnu Zoevinu koju koristim za korektor. Vidite, ona je jako mekana. Tu i piše concealer buffer. I izuzetno dobro razmaže ovaj korektor. Predivno je. Onda za pokretni deo kapka, znači kad nanosimo one šimeraste senke na ovaj deo ili preko posle korektora. Nađem. Ovo je iz Aleksandar Kozmetiks, znači oni trebaju tako da su pljosnate i ravne i što onako ne jako tvrde, ali baš da ne budu ni mekane. Onda ova Zoevina mi je jako dobra. Ona je, mislim, njihove četkice su stvarno neprevaziđene. Isto Zoevina, malo manja, znači za
i za uglove očiju i za taj pokretni deo kapka. Onda ova neka koju sam kupila u Liliju, koju ponekad koristim i nije tako loša, ali ne mogu da kažem sad da je nešto predivno, da je obožavam. Ova je neka Kalina, ona mi se ne dopada jer je jako debela i previše uzme proizvoda, a nema neki efekat na kapku. Također i ova neka iz Alessandra Cosmetics-a. Onda, šta bih još mogla da pokažem. Da, jako često koristim četkicu iz Anastasije Beverly Hills palete, koju obožavam, i četkica im je stvarno divna. Obično su četkice iz tih paleta bez veze, samo tako stavljene, čisto za tako da bi kao bila četkica. Ovo je, pokažem. Ona ima i ovaj deo za pregib i ima ovaj mali deo za ovaj pokretni deo kapka. E sad za puder i highlighter i contouring. Koliko alata za tako običnu stvar kao što je šminkanje. Stvarno. Da, zaboravila sam ovu jako tvrdu, ravnu i pljosnatu koju koristim ovako za ovaj deo ispod oka. To je isto Zoevina i super. Evo ih. Arsenal za puder. Ovo je onako za... Ovo je Birač Kozmetik. Kada hoćete celo lice da onako lagano samo tek premažete, da tako kažem. Ne da premažete, nego da stavite taj puder u kamenu ili u prahu. Koristim tako da izblendam sve, da ne bude nekih oštrih linija. Onda ova Aurina mi je super, nju obožavam, ima svugde da se kupi. Ona je baš za, onako, odlična za bronzer, pa čak i lagane konture. Ovo mi je iz jednog Makeup Revolution seta i jako mi je dobra, jer je užasno može da bude precizna za konturisanje. Mala je, ali je učinkovita. Onda ovu koristim Aurinu za setting puder ispod očiju i tako. Baš je često koristim, ona mi je onako jako od koristi. Ovu koristim za onako, onaj, to je Birač Kozmetik, za one, za pravljenje ovih nežnih pokreta, trojki, ovih bronzera. Ovu koristim ako hoću taj deo da onako samo izblendam ili isto tako da nanesem bronzer, vidite koliko je. A ovo je kao za highlighter, međutim meni se ovo uopšte ne dopada za highlighter, nego koristim ovako neku koja je Birač Cosmetics i nekako mi je bolje sa tim, preciznije se nanese taj highlighter. Eto, to bi bilo sve o četkicama. Ja zaboravila sam jednu malu. Vidite kako je mala. E, ona je isto iz Birač Cosmetics i ona baš onako služi za ovako ovaj deo, gde uglove, za jako precizne radove. Eto, toliko o četkicama, pa vidimo se u narednom videu.
lajkujte, subscribe-ujte. Ćao!